se približim, bolesna sam, nećeš me čuti. Ovaj, ja ništa nešto ne bih previše tu menjala. Meni se dopada sve do sad kako sam radila i šta sam radila. Piše! Ovaj, već sam promenila neke greške, učila sam o svojim greškama, mislim da sam to već promenila ovaj, prethodnih godina, tako da za sada mi se sve ovo sviđa da ostane ovako kako jeste. Ovaj, jedino sam poželjala sebi, to sam poželjala za novu godinu, da se ostvarim kao majka i to je jedina moja želja. Nemam drugih želja, to mi je najveća želja. Jedino, mislim da bi ta, pa to je manje više ajde, želja, nemam nekih odluka, ne bih ja pričala o tim materijalnim karijeri, stvari, meni je ovo najvažnije ovo sad, ovo što sam rekla, važnije mi je od svega toga, to mi je najlepše i mislim da će to da promeni samim tim ceo moj život, tako da to jedino je moja želja, nemam druge nikakve odluke. Danka, ako nastiješ da spavaš i budeš tako imaš velike šanse napolju, da nađeš ne, možda devojku. Pa napolju ne, ovde nemam, ovaj, napolju nisam takva, tako da ovaj, to je moja želja i mislim da će to promeniti sve, tako da to je to. Mislim mi će počela sa gotije, samo da prijavim. I to, Maša, želim baš u ovoj godini. Baš u ovoj godini baš da sopiš. E, dobro. To je da, tako. Da, može jedan forkin za mene, sam nikad. Ako bi mogla dvoje. Pa, ja se nadam. Hvala, Danka, može idemo blizanc, dalje. Može blizanci, Anelim. Dvoje, ljudi. Elice. Za moj 20 godina ja sam postigla puno stvari. Očekivala sam sebe dovoljno, porodica dovoljno, mislila sam za sebe dovoljno, sad sam u braku, tako ću ja da se... Sam odlučila da se posvetim na njega, da ga volim malo više, da ga poznam malo više. I ono što, 99% ako kažem da imam sve u života, sad smo u braku, potrudit ćemo se za ovo 1% što mi fali, ali to ne je moja buka, to je buka na Bog, kad on reši da to ne daje. Bravo! Hvala, Elice, Aleksa! Pretpostavljam da imate slične neke. Sad ću ja sve da ovo... Ali mi malo prevedi. Ne, mi uglavnom imamo isto razmišljanje, stalno komuniciramo, tako da mi je mnogo drago kad podignete prvo nju, da ne kažem ja nešto, pa da ona jadna ne ostane dorečena, jer ne volimo mnogo da se ponavljamo. Pa, odluke. Ne volimo odluke kao ide nova godina, pa ću ja sad nešto da odlučim, bit ću bolji ili bit ću lošiji, posvetit ću se sebi. To su za mene gluposti, to je u fazonu od ponedeljka počinjem da treniram ili od ponedeljka počinjem sa dijetom, to je meni malo bez veze. Smatram da sam dovoljno zreo da donosim odluke u momentu, ne planiram nešto sad na neke duge staze. A što se tiče želja, da, ja bih isto želeo da se ostvarim kao roditelj, kao otac, a odluku ne donosim sam, donosim je sa mojom lepšom polovinom, tako da to je to. Hvala. Hvala ti, Aleksa. Samo nemoj, Aleks, pod kuminim budnim nadzorom. Ne, ne, sad je sreća, prevestila se dole na Đerovićev krevet. Slađo, dobar dan i tebi. Ušković za bolje. Ocima, pa ja ovde odluke nemam nikakve što se tiče realitija, ovaj, ostaću ovako kakva jesam, jer to sam ja. Tako da ovaj, nemam neke odluke, jedino napolju što ću se više posvetiti svoj porodici, to mi je sad na prvom mestu najbitnije i to je to, samo da što pre izađemo dalje, a to nije do mene, to ne mogu ja da odlučim, tako da ovaj, ovde nemam nešto sad, neke velike odluke, naravno na sebe neću Čekajte. Dati, ovaj, malo ću biti mudrija, što se tiče nekih odluka prijateljstava ovde nema, tako da eto, to je to. Ništa ok, hvala sam. Ti, Tamara. Mislim da si ti poslednja, ukoliko se ne varam. Na kraju. Ja ću pričati općenito, šalim se. Što se tiče vanjskog svijeta, iskoristit ću ovo učešće da samo napredujem što se tiče nekih mojih odluka i da riješim neke otvorene stvari koje sam ostavila u vanjskom svijetu. Nema potrebe da to spominjem. Posvetit ću se TikToku i mojoj karijeri, TikTok koji volim itekako. Samo što ja nisam osoba koja živi od giftova, nego sam ja content kreator sa 900 videa vani, 20 miliona lajkova, 580... Zbog para! E, da ja sad tebe demantiram... Ne priča odlukam, što priča sad? Ja tebe demantiram, ja sam bila content kreator i prije nego što se zarađivalo od TikToka, tako da prvo se lijepo raspitaj, pa onda mi znaj da kažem. I te kako i ti si tu radi šuške, puno stvari si radio radi šuške. Jel tako? Tamara, ajmo na odere, nemoj
sam zato što si me pet puta opomenula radi njegovih podjebavanja. Što se tiče mog učešća u realitiju, apsolutno nisam se ja tek sad upalila. Već sam ja itekako dobro i mudro gledala ko kako ovdje diše i kako ću sa kime kako postupiti. To je moja odluka, od sad idemo samo onako kakva sam i vani. To je to. Ok, hvala vam. Jesam itekako. Čekaj, Mićo, to je to. Ćao. Rekla sam da sam itekako promatrala. Vidimo se slađo posle. Ko kako funkcionira, ko kako diše. Zašto da ja sad tebe, sad ću da te pitam, zašto da ja sad tebe, mogla sam te napadati prije mjesec dana za neke stvari, ali jednostavno sad vidim da mi ste u krivu. Što bi ja tebe napadala pred javnosti? Zato što je to u tom trenutku bilo tvoje mišljenje. Ja sam gradila mišljenje na osnovu ljudi. Pa ja gradila mišljenje o Darijanu 6,5 mjeseci i više, ja pa sam pogrešila. Vidiš, ja sad imam totalno drugačiju viziju na osnovu tebe i njega. Mislila sam u početku da je on i nisam toliko htjela tebe napadati kad sad vidim da je on. Ja sam samo uvijek surova iskreno i to je to. Izvini. Namjerno sam, izvini. Otvorite prozor, Nilo. Kako? Bebice, otvori brate malo kaj prozor. Mene jebati nećete. Na, na. Otvoren je nos. Molim? Možda mi daš kašicu? Ali mi ju vrati. Non stop i ljubav još. U stvari sad jedem tortu. Eto ti informacije. Kao se što zaboravim. Kako se polu doma? Sam malo počinu čuvati, gori je kosijelica. Sve sam li bježi. Persira se samo po gori. Ja, nego po poštovanju. Ti si ga inače zaslužio. Da, ti si ga inače zaslužio. Što ti sad namećeš svoje mišljenju? Zato što mi se može, Slobo, to mora se pa da evo, može se i meni da ti odgovo. Moraš da navikneš pa može na to. Se i meni da ti odgovo. Da li ti kad kažeš ne menja se ništa, ja kad kažem sve se menja. To moraš da navikneš. Možda se napolju me. Ko je Munja? Čekaj da ne vrenim. Kjao, brate. Kao ću ja? Šta kako ćeš? Samo kukaš. Evo što imam problem. Ajde, molim te. Ti voliš problem. Tebi dosta. Ali ja te znam. A ti ne voliš. Volim i ja. Da, bolesno. I meni dosadno. Ali, veruj mi, mirna mi glava, mirno spavam. Onda što sam sanjala Janjuša prije neko večer. Kako ono kad ga sanjala i kuma i Janel. Kao vučemo se s nekim paketićima, tu tak i došao. Od poseta, verovatno, po mjesta. A loše što? Ne, ono, klasika. Nerviram, brate. Što? Pa nerviram mene za... E, a šta... Što je za... Pa valjda zato što... Zato što je htjela... Zato što je nešto samo bio problem. Ja sam čula da su oboje. Cijel hotel bio razvaljen. Ljubavi! Znaš ti šta radim, Uroš? Ložim ga da hoću da uđem u vezu. Da mi se samo ne sviđa, kunem ti se on se usraši. Pa mu onda kažem, biraj stranu kreveta, vidi, spremila sam novu posteljinu za nas. Ja volim muškarce, kažem, a ti si se istripao, nisi ni probao. Da vidiš kako ćeš da zauđeš kad ja napravim ringišpil od mozga. Sram ti bilo, meni neprijatno, mene sramota. Da, samo tako treba. Ja sam se zaljubila tada, provalila sam ga. Strašno, brad. Strašno što se dešava. Da li imam vremena da se istušem i da operem kosu? Pa imaš sat i 20 minuta. Imam. Ali mokra će ti biti kosa. Tasno mi Tamara TikTok ispate kikice. Sve večer snimam kikice.
čekam kako je. Ovdje sve drugarice, brate. Ja sam mnogo dobra, znaš, i naivna. Ali ništa mi ne promak. Tako ti je lepo rekao, ti dižeš cenu ljudima. To je istina. Živa. Tak je mnogo dobar, znaš, ovako. Kao, a moja mama, znaš kako, ista ja. Mm. Ista. Karakter, sve isto. Ali tak je nekako malo...